Basketaši Pirota 3x3 pobednici su drugog turnira ovogodišnje MTS Streetball Lige Srbije, koji je održan u Pirotu. Piroćanci su prvi put u istoriji mogli da uživaju u ovakvom spektaklu. Da sve bude lepše, naši basketaši su trijumfovali i tako pokazali da su trenutno jedna od najboljih ekipa u zemlji. Celodnevni turnir počeo je utakmicom devojaka, a potom i takmičenje u mlađim kategorijama. U glavnom seniorskom turniru očekivali smo da se još neka od pirotskih ekipa plasira u sam vrh, međutim, iznenađenja nije bilo. Najinteresantnija utakmica viđena je u polufinalu, u duelu Pirota i Autokuće Sekulić. Gosti su vodili s 18-15 i činilo se da su blizu finala, usledio je neverovatan preokret. Posle 19-19 u regularnom toku, Pirot je u produžetku pobedio sa 21-19. U finalu nešto lakši posao za Lazara Rašića, Gagu Bjelicu, Dušana Filipovića i Aleksandra Nikolića. Savladali su ekipu Leskovca sa 21-16. Naša ekipa uz pobednički pehar osvojila je i nagradni ček od 200.000 dinara. MVP turnira je Dušan Filipović. Ovo je prvi, kao što znate, prvi turnir, prvi 3x3 turnir u Pirotu, do sada nije bilo. Zahvalio bi se publici, zahvalio bi se opštini Pirot koja je omogućila da se ovaj turnir održi. Drago mi je da smo mi prvi šampioni u svom gradu, da kažem. Ja sam presrećen, ovo je meni neki vrhunac, nešto najljepše što može se desi u gradu koji nam je toliko pomogao i toliko nam daje i zaslužene za naše uspehe, da vratimo ovako. Krivo mi je, izvinite, krivo mi je što možda bi bilo za nijansu lepše da je bilo napolju, da dođe još naroda, ali ovako je bilo fenomenalno, dosta ljudi. Mislili smo da će da bude malo lakše, ali basket je čudo. Čim se opustiš, primiš 2-3 trojke i odmah mora da se stiže. U polufinalu stvarno ne znam kako smo uspeli ono da izvučemo. Finale je do duše išlo malo lakše. Ja sam presrećen, nekako prepravljen emocijama, jedan od najdražih trofeja, baš zato što je ovde, baš zato što znam koliko smo se borili da uopšte napravimo turnir ovde. Mogu da kažem da je turnir prošao izvanredno, bez ikakvih incidenata, publika je došla, bodrila u jednom zavidnom broju za ovakve uslove. Ja sam presrećen. Pokrovitelji turnira bili su grad Pirot i sportski centar Pirot. Pre nekoliko godina, kada su ljudi koji su igrali aktivno košarku u Pirotu izrazili želju da igraju basket u okviru kluba Pirota, mi smo naravno to prihvatili. Na svu sreću, oni ne da su dobri basketaši, nego osvajaju turnire širom i Srbije i dalje, i naravno da je bilo logično da konačno i mi budemo domaćini. Malo mi je žao što ovo nismo organizovali napolju. Imali smo ideju da to bude u okviru otvorenog plivačkog kompleksa, ali bit će dana i za to. Nadam se da ćemo još neki put biti domaćini. Pirot treba da se ponosi, imaju najbolje basketaše u zemlji. Od jutra su 9 ujutro je trajao turnir i mislim da smo tu pokazali da je izuzetno i košarka i basket masovan sport u Pirotu. Bile su devojčice, dečaci, jedno 15-ak ekipa. Sve pirotske ekipe su bile odlične. Nažalost, tu se neki povredili, među njima i Dimitrije. Ali sve u svemu to ne kvari utisak. Stvarno izuzetan basket. Mislim da smo bili izuzetni domaćini i bile ono što sam ja čuo od publike, da su svi odlični zadovoljni iz Halike. Ostaće upamćeno da je ekipa Pirota pobednik prvog 3x3 turnira koji je održan u našem gradu. Od naših basketaša očekamo da i u nastavku sezone igraju sjajno i odbrane titulu prvaka MTS Streetball Lige Srbije iz prošle sezone.